Kažu da pevači vole da popiju. Neke naše pevačice treznile su se u zatvorskoj ćeliji, ali Rada Manojlović nije do sada imala takvo iskustvo. Ne, nije, niti će se desiti. Ja pre svega ne pijem nikada alkohol, a pogotovo ne bih pila i sela dolozi. Mislim da smo zaista se dovoljno nagledali i naslušali raznorazne događaja i nesreća koje su se desile kad su vozači bili pod utjecajem nekih nedozvoljenih substanci i mislim da je to ovim spotom bi trebalo da pošaljemo poruku da iako sam ja javna ličnost, iako sam pokušala da šarmiram policajce koji su me u spotu zaustavili, ipak ću biti kažnjena, kao što vidite privedena na trežnjenje, sve po propisu. Kada ste javna ličnost, mnoge stvari su vam oproštene. Crveno svetlo, prekoračenje brzine, koji promil više alkohola u krvi, sve to može da ispravi osmeh. Zar ne, Rado? Ja sam osoba koja nemam ja taj neki stav da kad me zaustave da odmah krenem arogantno ili svađalački nastrojena, osmeh i lepa reč im voze na vrata otvaraju. Kažem, nikad nemaju oni razloga da me kažnjavaju, bukvalno ako me zaustave, to je zbog neke kontrole saobraćaja. Onda kad me vide kako se oduševe, ispričamo se, normalno podele sa autogram i CV-ovi. To je sve već standardna procedura. Nekada je vozila traktor, tako da za Radu, kada je vožnja u pitanju, nema zime. Pa šta da vam kažem, ja sam, volim da sve znam, volim da za mene nema nepoznatih nekih teritorija, da se svuda snađem. Mislim da to nije loše danas, što više znaš, više vediš. Dakle, prvo traktor, a kada je dobila vozačku dozvolu? Ja sam kasno položila, zato što sam ja mislila da mene vožnja nikad neće zanimati i mislim da sam 22, tako nešto. Sam tu negde propustila, misleći da ja uopšte neću voleti auto, neću voziti voze. Međutim, u trenutku kad sam sela, shvatila sam da je to deo mene. Ne znam kako sam uopšte mogla da propustim za 4 godine.